evo, bit ćemo tu još 8 mjeseci. To, ta priča se neće završiti, oni će konstantno se provlači, razumiš? Jer ona kada njega vidi, ima potrebu ako nisu zajedno da se svađa s njim, da razumiš. Prosto to je nešto što je, eto, ne samo pričao da je on njena najveća ljubav, razumiš? Ja to verujem. Te, ne znam, ja pa, ja imam bivšu ženu, brate, dvoje dece imam s njom. Ništa. Miljana je drugačija. Imam poštovanje prema njoj i sve ostalo, razumiješ, boli se još začuva tu decu kao lavice, razumiješ, stvarno, ne da ništa. Ali, ovo ne razumem, ovo ne može niko da mi objasni. Znači, niko ne može da mi objasni. Stvarno ne mogu da razumem. A najgore od svega, što ona samo sebe uništava. Da. Samo sebe uništava. Ja nju gledam. I razbolela se zbog toga i vidiš i nestabilna zbog svega. To mi nije jasno. Ja to ne mogu da razumijem. Da. Ja nju gledam, naš sinoć, u njoj okice onako tužna je. Opet ona, znaš, mora da misli i o tom detetu. A ona treba prvo da misli za njega. Da, pa to kažem. Jer on više nije mali. I opet, znaš, proživjela je što je proživjela i samo što je izašla iz svega toga, razumeš, tek što se oporavila. Opet treba da misli i o majici, i o ocu, i tebe, ima tebe. Ja, ona nije ravnodušna prema tebi, razumeš? Tu ni najmanje. Ima emociju neku prema tebi, a opet i ovamo je nešto vuče. I nekako, meni se čini, ona kao da hoće da udovolji svima, a njoj će biti najgore. Ne, to ne razumijem. Nekak čovjek mora da gleda sebe. Ne razumijem. Taj odnos sam po sebi... Dobro da gledaš sebe, ali ona ide, nije... Ali gledaj, propast, to se zna. Ona nije u situaciji da gleda samo sebe. Znam, ima dete. Drugo, Marija i Siniša neće oni da žive 250 godina. Znam, ali ne opet... Ne mogu oni da čuvaju njega stalno. Šta će da radi za 50 godina, kad ona treba da bude i samostalna sa njim i sve ostalo? Slažim. Šta će da bude onda? Ne znam, ja nju gledam nekako... Ona je velika dobrica u suštini. A to je najveći problem što ona naivna. Da, najveći, što je ona naivna i što je dobra. E, to je najveći problem. Ona je jako naivna, jako naivna, povodljiva. Ja lako kažem. Manipulativna. Ja ti to kažem, ja gledam juče šta se dešava. Znači, gledao sam, pratio sam nominacije. Oa i drugo, Zola ustaje da priča o Željku. Tu sam poludeo. On ustaje da priča o Željku, kako on to, Željko, Ivan, nešto, ne obraća pažnju, ništa. A ti si bacao Željkova kolica. Razumeš? I ti sad kao napadaš Ivana, a ona ćuti. To mi nije jasno.